Cenjeni subscriberi, dakle gledaoci i pratioci ovog projekta, želim vam dobar dan. Moje ime je Ivan, a vi gledate novu epizodu Šaljivih vesti na kanalu. Uživajte! Poznati mladić i youtuber iz Bosne i Hercegovine Edin Bašić, poznati široj narodnoj masi kao Edin Creation, Edin Kreatin i Edin Heroin, misteriozno nestaje pre nešto više od 3 sedmice kada se samoinicijativno, uprkos nagovaranju okolnih meštana da to ne uradi, uputio u ukletu kuću. Kao što smo već napomenuli, samoinicijativno, dakle i na sopstvenu odgovornost, ovaj momak, poželeći da napravi dobar video sadržaj za svoje pratioce, usudio se da kroči u ukletu kuću u kojoj, po rečima meštana, saznajemo da hode duhovi i uklete duše. Najmisterioznije od svega ovoga je to da ko je ovom mladiću uspeo da izedituje taj videoklip, okači na YouTube, a zatim i podeli na svim društvenim mrežama. Ovo je samo još jedan od neoborivih dokaza da su nečastive sile veoma jake i uporne. Jedna okolna meštanka nam tvrdi kako su ove uklete duše zarobljene u ovoj kući i da stotinama vekova unazad traže izlaz napolju. Što je, jel te, malo čudno s obzirom da nema ni vrata ni prozora. Mladić na jednom zidu u ovoj kući nailazi na ispisano svoje ime, što ga je dodatno rasplamsalo i nateralo da uradi nešto zbog čega se kasnije životno pokajao. Ovaj momak je razbio praznu flašu piva, što je direktno i indirektno dovelo do njegovog nestanka. Jedna baba ili ti jedna okolna vračara koja se tu nailazila kao očevidac nam je objasnila da su se ove uklete duše krile upravo u toj zelenoj flaši, što je njenim cepanjem direktno dovelo do nestanka ovog mladića. Apeluje se na sve okolne meštane kao i na sve ljude koji poznaju ovog mladića da se sa svakom novom informacijom jave nadležnim organima koji budno motre na celu situaciju i čekaju nove izveštaje. Nakon četvorodnevnog boravka na odroncima planine Zlatibor, gospodin Muđa Vuksanović se vratio kući. Nikom od nas nije mogla da promakne njegova sreća koju je on doživeo ugledavši svoj radni prostor, svoju opremu za snimanje, ali retko od nas ko zna da je ovaj momak dan pre toga doživeo jedan strašni kolaps u životu. Niko od nas nije mogao ni da pretpostavi da se njemu nešto tako ružno može desiti. Naime, samo dan pre dolaska kući ovaj momak je zakasnio na svoj autobus, što je sve nas dovelo do jako velike brige i do pomisli da možda nešto nije u redu. Zaista ne znam kako je ovo moglo da mi se desi, to mi se stvarno nikada u životu tada nije dešavalo. Prosto sam zapanjen i mislim da imam nekih težih problema. Morat ću da se posavetujem sa okolnim farmaceutima, doktorima i magistrima. Izjavio je za naš list gospodin Muđa Vuksanović. Da bi se samo par trenutaka kasnije on naravno nasmejao i rekao da je sve to izlažirano i da je on samo želeo još jedan dan da provede u šetnji sa svojom dragom Janom. Njegovim dolaskom naravno možemo da očekujemo i mnoštvo klipova. I na kraju vesti iz sporta. Naravno, Crvena zvezda i Partizan na stadionu Rajko Mitić odigrali su famoznim rezultatom 1-1. Ono što je sasvim sigurno je to da će se do kraja naših bednih života voditi polemika da li je bio penal i da li je bio offside. Nemaju oni pojma, samo su džabe trčali po onom terenu, ne znaju ništa, to su teška goveda itd. Izjavio je 75-godišnjak ispred Zadruge, isto ko Pola Zaječarca na X, da bi mu sa strane 25-godišnji omladinac dobacio da njegova baba bolje igra fudbal od njih, a njegov najveći uspeh u životu je ispijanje piva pred prodavnicom. To bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog videoklipa smešnih vesti. Moje ime je Ivan, kao što rekoh, nadam se da ste uživali. Bacite like, share i subscribe. Mi se vidimo u nekom od narednih klipova, a do tada imate jedan veliki pozdrav. Ćao!